poručim svima da izgovor moja nastavnica je zahtjevna vam nikada u životu neće proći. Što znači moja nastavnica je zahtjevna? Meni to odmah aplicira ja nisam dovoljno spremna, odnosno ja ne učim dovoljno. Smatram da pošto sam ja profesor po struci da ni jedan nastavnik nije toliko zahtjevan koliko vi nemate volje da učite, odnosno koliko vi nemate vremena, koliko ste puni nekih izgovora i kažem lakše vam je uvek da kažete moja nastavnica je zahtjevna.